Dobar dan svima. Ja pre svega želim da kažem, onako budžet u celini, da kažem da će budžet da nas zaduži svakog pojedinačnog građanina Srbije za 850 evra i mislim da je to suština ovog budžeta, da niko građane nije pitao da li to žele. A sada da odgovorim konkretno kroz određene teme. Tačno da je kriza, tačno da je Srbija pogođena i uvezenom inflacijom i sve razloge razumemo, ali ne razumem zašto mi moramo da budemo netransparentni, zašto moramo da krijemo stvari između nas i sada smatram da sam ja i onemogućen da kvalitetno diskutujem na ovom odboru, zato što ja podatke nemam. Evo sada smo potpisali novi ugovor sa norveškom vladom vezano za energetiku, mi ne znamo ništa o tom ugovoru. Projekat Čista Srbija koji uključuje ozbiljnu građevinsku operativu države Srbije. Ja ne mogu godinu dana dođem ni do jednog projekta, mislim da je to zaista jedna velika sramota, mislim da je to nešto što moramo da menjamo, mislim da trebamo da budemo vrlo jasni, vrlo precizni i da moramo da građanima položimo račune, jer to je zadatak svih nas. To utiče dosta na BDP naš i zbog toga smatram da mi smo onemogućeni da kvalitetno diskutujemo. Takođe, ja smatram da ste i vi iz pozicije vlasti koji sada sedite za ovim stolom isto onemogućeni. Mislim da ni vi nemate te podatke. I mislim da to je nešto na čemu svi zajedno treba da radimo da se to promene. Jer ako budemo zajedno radili, možda će doći do neke promene. Ovakav sistem netransparentan i nejednaka prava za sve. Evo sad ću dati primer, ja ću se, kolega malo pre rekao iz Ministarstva privrede, da oni ne mogu da su smanjili budžet za regionalni i ravnomerni razvoj zato što lokalne samouprave nisu spremne sa projektno-tehničkom dokumentacijom. A ja sad pitam kako sad da sistem u tom trenutku to prepoznaje, a ne prepoznaje u trenutku kada recimo ima kapitalni projekat u Kragujevcu, energetika je u pitanju, projekat opet Evropske banke za obnovu i razvoj, uloženo je 15 miliona evra, znači to je državni projekat i nemaju ni jednu jedinu dozvolu. Pa kako smo sada u tom trenutku sistem nije prepoznao, a u trenutku kada trebamo regionalno da razvijemo određene regione, sistem prepoznaje da mi nemamo spremnu dokumentaciju. Pa ajde da uđe malo dublje. A onda Srbijagas pušta gas toj istoj energetici koja nema ni jednu dozvolu skoro, nema ni upotrebnu dozvolu, nema ni tehničku dozvolu, obmanili su ministarstvo što se tiče da je bio izgradnja ili rekonstrukcija toplovoda i da ne ulazim dalje u tu temu. Znači, Srbijagas je pustio gas njima, opet ne prepoznaje sistem, a kada bi običan građanin, koje svi mi ovde branimo, tražio to isto, on bez jedne, dok nema kompletnu dokumentaciju i sve dozvole, on ne bi mogao da dobije taj isti gas. To mi moramo da menjamo i to je zadatak svih nas ovde. Želim da se osvrnem, pozdravljam, iako je, moram priznati, ukradena ideja, žene su zakon, ali ovde smo mi ti koji trebamo da se borimo, da kažem, sujete stavimo po strani i da radimo zaista u interesu. Razvoj preduzetništva, ste rekli da je jako važan. Jeste. Trebamo da podržimo žene preduzetnice, buduće mame preduzetnice, trebamo da podržimo sve žene koje su na fleksibilnim radnim ugovorima, tih žena je puno, najveći procenat tih žena je od 25 do 35 godina koje su u reproduktivnom stanju, to je potencijal, to je novi patriotizam i za to treba da se zalažemo. I pozdravljam to, ali želim da vidim to zaista na delu, očekujem brze korake, evo mi smo kao poslanička grupa Moramo zajedno poslali predlog zakona da se trudničko odsustvo sada da sve žene, odnosno buduće mame preduzetnice budu plaćene sa 100% kao i druge žene. Ja očekujem podršku svih vas da se to brzo izglasa, ali očekujem takođe da svi zajedno radimo na fleksibilnim ugovorima da bi omogućili jednaka prava svim ženama, kao što to Ustav naš i garantuje. Osvrnut ću se na omladinsku politiku, pozdravljam takođe to što je povećan budžet, ali smatram, kao što je kolega Jekić rekao, da je to strašno mali budžet. To je strašno mali budžet. Ja sam pričao na Skupštini, na sednici, da smo mi preko helikopter novca sada dali 60 godišnjih budžeta omladinskog sektora u samo jednoj godini, ne sistemskim rešenjem. Moramo da imamo sistemska rešenja, da znamo naš pravac. Savet za Ministarstvo za spoljnu
spoljnu i unutrašnju trgovinu. Zašto nemamo, recimo, ekonomske diplomate kao sve najrazvijenije zemlje sveta? Imamo Ameriku, imamo Britaniju, imamo Švedsku. To je bilo, slažem se sa koleginicom, to je bilo, ali je ukinuto. Smatram da je to jako važno, da to trebamo da vratimo, da je to strateški. Mislim da Srbija ima puno toga da ponudi. I opet smatram da je to nešto koje treba da bude predlog od strane vas, koji ste donosioci odluka, a jako je važno, zarad budućeg BDP-a na kome svi trebamo zajedno da radimo. Jer videli smo, Ministarstvo privrede inače je smanjen je budžet, mislim da to niko nije rekao, a što se tiče smera u kome Srbija treba da ide, želim da samo naglasim, mislim da niko to od predlagača ovog zakona nije iznao, da 43% budžeta za energetiku dolazi kao pomoć Evropske unije. I to je važno da se naglasi. Mislim da je važno da budemo transparentni i da kažemo ko nama pomaže da uopšte imamo tu energetsku stabilnost kakvu takvu ovog trenutka kada je zaista kriza. A zaista smatram da mi nemamo energetsku strategiju. Ja bih volao ovde da čujemo koliko imamo, da imamo neke detalje još. Hvala vam.